Za sad ide nekako dobro, ali nadalje ću da vidimo kako su da bude u Novi Vjer. Presretnik i ode za Beograd, radi. Mi osadamo u Bevar, preko Olajlije, kako se zove to, piše. Bio je tu, vršio je dopisi za reku, za put da se asfaltira. Još nemamo nikakav odgovor. Čekamo, imamo put da nasipujemo za njive. I za to smo pisali, voda je odnijela iz kopanja, ne može da se prođe sa traktorima, ništa. Sad gazimo preko njive, obikaljamo, tako da čekamo odgovor da vidimo šta će da bude, će dođe li da nasipuje ili neće.